Evo ovako, rešio sam sada da krenem sledeći put kad se neko javi i krene nešto da me pljuje, ja ću da vas kunem. A kletva će biti sledeća. Da Bog da vam matora nešto objašnjavala. E, može, dobro je. Ili... Morat će ti zaustavljam, brate. Bukvalno. Ili da Bog da vam se matora žalila da su izdali prijatelji. Da. Još grđi. Znaš kao, da Bog da ti matora objašnjavala, slušaj ti debeli, ma da Bog da ti se matora požalila da se ostavi, da se izdali prijatelji. A ako nekom želim nešto da čestitam, kažem, da Bog da imao prijatelje sve da ti ćute ko matora Kariću. Eto. Karinjo je za sve. Rička. Rička da izvineš, kaže da je nebo crveno, jeste. Rička, brat moj, mi se razumemo, ulični kodeksi, crveno je. Znaš ono kao, mi se razumemo. Šta se ko razume, šta se vi razumete, joj! Joj! Brat moj! Joj! Čojstvo, drugarstvo. Za Beograd, za Beograd. Zakletve. Da. Sve. Kurem se, brate moje, dobri. Joj, kukulele. Kukulele! Ajde sad neću kaži. Ginućemo, brate, Kim Manchester. 0677-300-300. Jelena, jesi na vezi? Dobro veče. Malo glasnije, ako može. Jel me čujete? E, da, odlično. Ko je sa nama? Jelena. Jelena. Jelena, važi, vi ste. A ko je drugi takmičar? Jel neko na vezi? Dobro veče. Ako možete samo televizor da utišate, samo malo televizor da utišate, mi vas čujemo. Žaklina je, Žaklina je. Dobro večer. Žaklina na Đevolčiću, možeš li molim te da stišaš zvuk na tvom... Mutiralo sam. Mutet, sam tamo redalo sam normalno. Evo ovako, prva kategorija, 3 za 3. Objasnit ću vam šta je. Dobro. Žaklina, Žaklina. Ja ne čujem ništa. Žaklina? Halo? Ovde slušaj, Žaklina, u slušalici. Pa, u slušalici slušaj, brate. Pa kako mi odgovaraš ako ne čuješ ništa? E, ne, nego odjednom si izgubio. E, pa zato što smo pustili džingl ovaj. Opušteno, Žaki. Ti i Ivana igrate zajedno. Važi, Žaklina, ja sam malo glasnije, pa ćemo se bolje možda čuti. Znam, Šopićka. E, dobro, Žaklina, Jelena i Panda onda. Odlično. Evo, mi ćemo početi, pošto smo dve dame, kao i uvek na ovu foru izvučem. Evo. Može prvo pitanje, Žaklina? Može. E, ovako, ko je postavljen za vođu ove nedelje? Eto, prvo lako pitanje baš. Žaki, boga mi, a? Ko je delio budžet? Da nije Nataša. Nije Nataša. A nisam gledala. Imala sam goste dva dana, tri. Ma šta će gosti tri dana? Pa slavi se. Ne znam, nija više. Eto, Žaki, nek ti gosti onda na, reci, ako ne budeš koji slučaj... Miliona Ana. Nema, dovoljno je, Žaki, ako kažeš sve, sigurno ćeš bar jednom pogoditi, razumiješ? Daj, pustimo Jelenu. Da pustimo... Tako je, Jelena, Filip Car je ovaj gost. Ovo je bre... Vođa. Jelena! Gost. Molim. Koja za drugarka je dobila poklon od drveta mudrosti? Mina. Mina Vrbaški, tako je. Važi, super. Sjajno, 2-0. Žaklina, u koga se ovaj... Samo, Žaklina, da završim pitanje, pa ćeš posle komentarisati ako može. Da, Bog da ti, Žaklina, matora, došla u gostu. Koga se u ovaj put zakleo Janjuš da se neće pomiriti sa Majom? U koga? Pa, verovatno u Krunu. Ali nije, sad je nešto drugo rekao. Nije, nije. Jelena, u koga se ovaj put Janjuš zakleo? Mislim da je rekao brata. Molim? U brata, mislim da je rekao. U koliko brata? E, pa stavljamo. U braću. Fino, može. U moju braću, moja braća. Kodeks, idemo jako. Dobro, je li ovo tačno šta? Normalno. 3-0. E, Jelena. Molim. Ovo je dosta jako pitanje za te. Po kojoj bivšoj zadrugarki je Jovana Misica poslala poruku Luki da ga voli? Ne znam. Ne znam. Žaklina, da li ti možda znaš? Po Ivan Maj. Po Ivani Krunić. Nije tačan odgovor. Idemo, Žaklina, sledeće pitanje za tebe. Koja zadrugarka je pobacala novac od budžeta u dvorištu?
Tara. Tara, bravo, Žaklina! Pišni jedan bod za Žaki, legendicu. Tad su gosti otišli, verovatno, kad se puštala ta scena. Pa. Evo. Jelena. Molim. Ko je proglašen za najperfidniju osobu na trećem mestu od strane gledalaca? Milica. Milica Kemes. Tako je. I ovo je 5-1. Ja mislim, ako sam ja dobro ispratio. Jel' tako? Tako je. 4-1. Dobro, Jeca je jedno omašila, nije znala ono u dva brata. Ništa, idemo na triviju, pa ćemo da objasnimo šta je trivija. Tako, kao i prošli put što smo objasnili. E, dobro. Trivija segment u ovom kvizu gde ćemo vam postavljati pitanja vezano za sve prethodne realitije, zaključno sa ovim koji je u toku. Tako je. Jeste gledali Jersey Shore, pošto će biti jedno pitanje o njemu. Šarac. Ajmo ovako, Jeco, sad mi prvi, e. Ajde. Ajde. Šta je po zanimanju učesnica Farme 7, čuvena, Kristina Čanković? Balerina. Balerina. Evo, vidiš ti nešto, se ona je nešto s Kristijanom imala, ona se nešto očega ove Kristine, majko. Da, da, da. Nije to ta balerina. Da, nije bitno. Tebi treba trivija. Pitanje za Žaklinu. Kako glasi puno ime plesačice Goge koja je učestvovala u Farmi 7? Plesačica Goga? Mhm. Gordana Sekulić. Gordana Sekulić. Nije, ona je pevačica. Ličuje na plesačicu, ali ne znam. Jelena možda zna. Jelena? Pa Gorana. Jeste, Gorana. Gorana, ok. Dobro. Dobro, tačan odgovor za Jelenu. Jelena, sljedeće pitanje za tebe. Koji kolač je psovao čorba Kristini Spalević prethodnih dana u Zadruzi 4? Čistke. Bravo. Čistke. Bravo, Jeco. E ovako, Žaklina, pitanje za tebe. Kako je Ekrem Jevrić nazvao brod Titanik u Farmi? Kako je Ekrem Jevrić? Nazvao Titanik. Pogrešio je, šta je rekao? Joj, ne sećam se. Lapsus je bio. Jelena, znaš ti? Ne. Takanik. Takanik. Čitaj. Takanik! Takanik! Ajde, čit, evo. Tebi ne treba društvo. Ti sam s nasmeš sve. Ma da, lud. Čekaj. Čitaj! Jelena! Jelena, pitanje se. Šta je maca diskrecija u Zadruzi 1 rekla da je zajedničko njoj i brodu Takanik? Pa, to su nisu potonuli. Bravo, Jelena! Nikad nisu potonuli maca diskrecija i Takanik. Kaže, ustaje maca i kaže, ja sam kao Takanik, nikad neću potonuti. Da. Pretplatite se na njenu OnlyFans, zaslužila je. Jebeš. E, nismo gotovi, idemo šesto pitanje za Žaklinu. Žaklina, sa kojom farmerkom se fizički obračunala Goca Božinovska u Farmi 4? Za kosu se dovatila, se sećate? Jeste. Nema veze. Za Bežanijsku kosu. Zorica Marković. Nije. Blizu si. Jelena? Sa Vesnom Irvas. Vesnom Irvas, tako je. Da, ne. Tačan odgovor, bravo, Jeco. Koliko je ovo? 19-4. 9-1. Dobro. Ništa nije tako sivo i ništa nije gotovo. Jer, šta se dešava? Sljedeća kategorija u kvizu donosi 10 bodova. I ako, recimo, Žaklina, Žaki, pogodi, ona ima 11, a Jelena ne pogodi, ona ima 9. Doviđenja prije, razumeš? Normalno. Ajmo na istinu ili lažu. Takanik. Ajdemo ovako. Ajmo ovako. Takanik. Panda će prvi Jeleni da čita vest. Dobro. Gledajte ovako, devojke. U ovoj kategoriji provjeravamo da li ste pomno pratili emisiju, ali i zadrugu, i portal, i tako dalje. Tako dalje, sve što ima veze sa zadrugom. Zašto? Zato što su vam tokom cijele emisije išle vesti.
na dnu vaših ekrana i mi ćemo da vam ponudimo tri. Jedna od te tri nije tačna, preostale dve jesu. Vi treba da izbacite uljeze, je li tačno? Tačko, tako, tako je, jasno, jasno, jasno. Ivana, izvoli, mi smo bili prvi u trivi i vi ćete prvi. Hajmo, Žaklina, koja vest je lažna? Imamo tri vesti. Prva, Aleksandra izvređala cara pa mu je rekla da je Fran za njega gospodin. Druga vest, drvo ispunilo obećanje Mini pa joj u Rajskom vrtu poklonilo poklon ili Ana Bulatović spustila loptu pa se izvinila Dragani. Šta se nije desilo? Da. Bravo, bravo Žaklina, ti ubodeš kad treba, svaka čast. Svaka čast. Tako je, Žaklina. Makar nešto. Žaklina, čestitam ti. Jelena, idemo na naše vesti. Čitaj! Jelena. Nataša Radan priznala kroz kakav je pakao prošla sa bivšim dečkom. Prva vest. Takani. Druga vest. Aleksandra žestoko uzvratila Maji prozivku za haljinu. Ili, treća vest, Janjuš dao reč da se neće pomiriti s Majom. Brata mi dva. Vest broj dva. Vest broj dva je tačan odgovor. Takanik. Potonuli ste kao Takanik, Ivana. Što bi dodala ona, oh, što me nešto. To je to. Ne, ne, nije to to. I dalje nije to to. Veruj mi da, iako je 19.11, imaš priliku da odneseš pobedu, što bi bilo potpuno nepravedno u ovom slučaju, ali dobro, Bože moj. Da. A majke mi, mislim, ako znaš mindfuck pitanje, nema ljutnje. Ali nisam pratila uopšte. Ma nema veze. Ovo možda i na sreću malo. Evo, vidjet ćemo šta. Nikad se ne zna. Možda ti je horoskop naklonjen. Idemo na mindfuck pitanje. Žaklina, mindfuck pitanje može da nam odnese pobedu, ja navijam za tebe, pa ajde da probamo. Žaklina. Ajde, ja za nas. Ajde. Koja farmerka je bila kuma na svadbi Jeleni Golubović i Ivana u Farmi 5? Evo, nasumično nešto. Ko je bio u Farmi 5? Ženska osoba, pa možda je baš bila kuma. Kuma Jeleni Golubović. Da. Ne znam što. Ne znam, stanija. Nisu. Nula bodova, Žaki. Žaklina, bila si super. Više sreće, drugi put. Bila si super, stvarno. Za Jelena. Molim. Po Jelenino mišljenju ti si bila najbolji protivnik. Da, jesam. Jelena, da li je bila super, ništa nije znala. Dobro. Je, slušaj, Žaki. Kaži, pando. Za sljedeći put, stvarno, isprati ovu utakmicu, ovaj meč, ovu emisiju u celosti. I vidjet ćeš... Da, i onda ćeš znati odgovore na pitanje u ovoj prvoj kategoriji 3 za 3, odneseš bar par po jedna, pa u tri i jedno, dva namakneš, pa ovdje 10 i onda razumeš kut koji ili moj. E, tako. Da. Volimo vas, hvala. Pozdrav, pozdrav. Čujemo se još, Žaklina, pozdrav. Da, da, zovite ovako da komentarišete. A, pa, može, ono, ja bi ovako samo iskomentaricala Taru, znači, devojka je stvarno za F odeljenje, ono, ne znam čemu ona služi tamo, čak je i Miljana, ono, normalnije od nje. Misliš da bi mogla da vozi Formulu 1? Pa, ne znam, ja ne bi dala ni trotine, to ono, iskreno. Dobro, dobro. Ali dobro, šta se ukupno... Znaš kako se zove Formula 1 drugačije? Kaži, ne znam. Kako? Formula, kako, onaj automobil. Kako? Ba ne. Pa kaži. Raspite se. Mi zaboravili smo na vreme, Žaki, moramo da pičemo dalje. Hvala ti, divno si. Čujemo se sutra s tobom. Zvat ćete Ivana i Jana, evo ja ti obećam. Da malo prozborite. Ako može, režija ne kupiš broj. Sutra vas, Žaklina, zovemo. Mi malo više da komentarišemo. Mi kao žene više volimo da trtljamo. Pa to, djevoj. Tu je Ivana u pravu. Tako je, tako je. Čujemo se sutra. Pozdravo. Žaklina, sve najbolje. Sve najče. Puštamo pesmu da odlazi lagano ispod nas dok čekamo novi projekat. Čitaj! Grupe Monks, Željka Mitrovića i... Tako. Šta tako? Pa najavi. Krenuo sam. Eto, ajde. Aha. Dakle, pustit ćemo pesmu da ide ispod nas, pa ćemo je posle prebaciti u full screen da svi vidite predivan spot, zaboravi na vreme. Grupe Monks, Željka Mitrovića i Sky Wicklera. Evo, Ivana, možeš i ovdje da gledaš. Ima iza ekran, televizor. Ima, ne bi verovalo. Kad ste ga uneli? Kad doćeš. Bila si divna, kao i vi.
Gledajte sutra razlačenje od 7 do 10 i emisiju Pita za druga od 8 do 11. Normalno je sve emisije tokom dana, špit, šlic i sve vas košte u sto. Ljubimo vas, volimo vas, gledamo se sutra i sutra da komentarišemo malo više ono trtljanje do besvesti. Bez Formula 1. Ajde, čao. I onda dođe tren, kad rastajemo se, na vratima si već, al ti ne dam na bolje. Obećaš puda sve, drugo zaboraviš zbog mene. Na bolje.